Ana, vidiš kako je kad ležiš pored Dalile. Prvo Mateja, pa onda Mensur, pa sad car. Ozbiljna kilometraža za tako kratko vreme u realitiju. Misliš li, Ana, da je to normalno? Ne, mislim, Milena, da je to normalno. Šta nije normalno od sve tri navedene priče koje ti se stavljaju na ta kratka leđa? Tiše! Pa, iskreno, ta priča sa Matom nije mi uopšte trebala, to je stvarno, bila je glupost, a naravno, jedino od toga što bih izdvojila, to je car. Mesurati naš. Je li ti žao sad? Kako? Je li ti žao, Ana, što se ovo sve izdešavalo? Ne čujem te, Milana, izvini. Od koga me ne čuješ samo da... Utišali su, tiho je. Okej, da li ti je žao zbog svega što se izdešavalo prethodne noći? Pa jeste, stvarno, meni baš to nije trebalo, ali eto. Okej. Ne bi da te više smarilo. Pa sama sam kriva, ja sad mogu da uzmem, da ovde da pokušam, ne mogu da se operem, neću da nalazim izgovore, sad ovo, ono, to je to, eto. Okej, hvala ti. Hvala ti. Mensure! Moj Milane, broječe moje poštovanje, Milane. Ja sam njoj sad poverovao. A ti znaš da ja nisam tek tako lako veran. Djeluje li uvjerljivo? Meni sad da. Vjerujem da si ti, Milane. A vidjet ću za gledalce čim dođem kući. Zagledaj, brat. Pa Milane, ne znam. Ja iskreno da ti kažem, ja pazim što ću raditi. Ja sam mogao, isto tako sam malo prije komentarisao sa nekim. Ja sam isto tako, Milane, mogao kad sam bio u, da kažem, pripitom stanju, malo sam se opustio za novu godinu i napravio za zepak. Da muvaš Aleks. Ne s Alex. Alex imam poseban neki odnos od ranija i znamo se i jako smo dobri ovako trenutno. Rekao sam da sam i ja mogao, tada sam i ja osjećao da treba da je zagrlim, da ne znam da se šetam s njom, da ne znam ni ja šta sve, ali nisam htio da to tek tako sebi dopustim. Smatrao sam da nije pravo vrijeme i pravi period za to. A jesam bio opušten, jesam bio... kako se zove, pod tim stanjem kakvim sam bio zbog alkohola. Ali sam opet smatrao negdje da nije pravi moment za to sve što je u mojoj glavi. Pusti vrijeme, ne donosi prebrzo odluke. Eto, tako iskreno, tako sam se vodio i ovog puta. E sad, da li je ona toliko nezrela da je provalila, pazi, primijetila da ću ja da se poigram s njenim osjećanjima, a da se kaje i da je pogriješila i da nije baš dobro proračunala, izračunala da je ovo greška što je uradila sa njima. Mi je jako drago da sazrijeva polako. Hvala Milane, najljepše. Pitanje sljedeće za Nevenu. Nevena Zolanderka.